Ćao svima i dobrodošli u još jednu epizodu Balkan Garage kanala. Pošto smo u 4. epizodi pričali o investiranju u 2026. i dobili stvarno mnogo komentara, odlučili smo da danas pričamo Kako zapravo da kupite akcije iz Srbije na berzi. Opcije iz Srbije, koji je taj fee za prebacivanje za FX trading, s obzirom da Buffett ima u proseku 20%, ti si pobedio Buffetta za puta 3. Ćao svima i dobrodošli u još jednu epizodu Balkan Garage kanala. Sa moje leve strane je kolega Nikola, koji nam je danas malo bolestan, ali držimo se. Ali ćemo danas pokriti temu kako zapravo da kupite akcije iz Srbije na berzi. S obzirom da smo snimali prethodni klip gde mi investiramo novac, pričali smo malo više o tome kako investiramo, gde investiramo i kako tako nekako sa te neke više tačke. A danas baš želimo da pokrijemo neki kao guide, pošto smo dobili dosta pitanja kako zapravo da kupite te neke deonice, to jest akcije na berzi, i da na osnovu toga možda ohrabrimo nekog da investira malo više novca u tako nešto. Tako da, Nikola, imaš ti neku ideju? Kao što si rekao, mislim, ja sam dobio baš dosta pitanja na tu temu, što mi izradilo malo, ali sam isto tako i baš ovako srećan zato što se ljudi interesuju, tako da očigledno došla je poruka do nekih ljudi, što je super. Pa ajmo da prođemo praktično zapravo koje su ti opcije iz Srbije. I za početak ima jedna sjajna vest, zato što do sada je jedina opcija bila Interactive Brokers, jedna od zapravo stranih, da kažem, digitalnih brokera. Nisam uključivao ove domaće, da kažem, brokere, nećemo ni da pričamo o njima sada, ali i pričat ćemo, da kažem, i o IBKR-u, a s druge strane ova druga platforma koja se pojavila zove se Trading 212, i suštinski radi kao Robinhood u Americi. Konačno je moguće da ti dođeš i da kupiš preko svog Apple Pay-a, Google Pay-a ili preko kartice, znači prebacivanje novca i plasiranje tog novca kapitala, to je kupovina nekih koji god instrumenta da ljudi žele. Tako da, ajmo ovako da krenemo. Znači, dve opcije su, da kažem, koje su najjednostavnije i nešto što najviše ima smisla da se radi. Rekao bi da je glavna razlika u tome koji si tip investitora. Dakle, šta je za koga? Trading 212, ako tek krećeš i ako želiš da ako imaš neke manje sume, ja bih rekao možda do $2000 mesečno, 500, 100, dakle ne postoji limit. Najlakše ti je, najbrže je da instaliraš tu platformu, postoji iOS i Android aplikacija. Napraviš svoj nalog, treba ti oko 10 minuta bukvalno setup, mnogo je brže nego Interactive Brokers takođe. Potrebno su ti neka dokumenta, tražit će broj pasoša, ja mislim neki dokument lična ili vozačka dozvola, napraviš nalog i kreneš da prebacuješ novac ili automatizuješ, da kažem, jednomesečno, jednodnevno, koliko god da želiš da ovaj puta investiraš. I stvarno je jednostavno, dakle više ne postoji izgovor, komplikovano je, ne znam, nisam mogao i tako dalje. 10 minuta ti treba one time setup, posle toga ideš, imaš karticu sigurno, iz te kartice možda prebacuješ novac, tako da su mnogo olakšali to. Stavit ćemo i na ekranu link do aplikacija, kako da skineš tu aplikaciju i da kažem neki proces taj, ali eto za početak da kažem krenemo od toga. To su dve opcije, ja sam pokrio samo jedan mali deo, vratit ćemo se na ovo, a drugi deo Interactive Brokers, pa možda možeš ti da taj deo pokriš i za koga je zapravo, da kažem. Mislim, i ova opcija koju si ti rekao jeste odličan za bilo ko želi taj neki manji iznos da doprinosi na mesečnom nivou, zato što mislim da pogotovo ako ne uložiš neki veći novac, iako ta aplikacija ima 0,7% komisije za prebacivanje novca na samu aplikaciju, što možda nije idealno, ali ponovo je bolje uložiti 500 € na 0,7% te, mislim, kako se zove, komisije, nego ne uložiti ništa. Jesi ti pritom, izvini, dodam, za prve 2000 je 0. Da. I to je neki bonus koji oni daju za ljude koji prave novi nalog. I nemamo nikakve afilijacije. Da. Bilo je imamo jedno od ove dve kompanije i sa druge strane ovo nisu finansijski savjeti, tako da ne odgovaramo za bilo koji izgubljeni novac, ali mislim da je to meni bio najveći problem kod investiranja u startu, jeste što nisam našao lak način da investiram za svakog meseca i da lako prebacim novac negde. I onda kao čak i možda to zanimljiva stvar da bilo ko želi da investira da krene sa tom aplikacijom, kako se rekao, Trading 212.
Trading 212, kako bi video kupio svoju prvu akciju, možda video da ide u plus ili video da ide u minus, možda s te strane, i kao bio malo više upućen u svet investicija, a da onda ako želi malo neki veći novac da uloži, tu bi možda prešao više na interaktiv, preko kog ja ulažem novac, ali samo prebacivanje novca do interaktiva može biti malo problematično iz Srbije. Sad ne znam, ja sam iz Srbije prebacivao novac, ne znam kako je u celom Balkanu, kako je izgleda nekih drugih država. Lakše je, pogotovo, da kažem, mojim u EU članicama. Da, to definitivno. Ali ono kao u slučaju interaktiva ponovo ista je stvar, odeš na sajt, problem je što ti treba sigurno sat vremena da odvojiš, da prođeš ceo onboarding flow, da uploadeš pasoš, da odgovoriš sva pitanja, da sve to lepo skockaš, prođeš, trebaš ti verovatno i onu verifikaciju da se slikaš, uđeš na poziv jedno drugo reće. Ali nakon što ti je dobar nalog, ulaziš u malu problematiku, to jeste problematiku srpskih banaka, koje nisu baš voljne tako da ti prebaciš novac van Srbije. Ja sam lično u Raiffeisenu i mislim imam odlično iskustvo sa Raiffeisenom jer imam svoju privatnu bankarku. Ćao Danijela. Ali kako se zove, problematika jeste u to nekoj birokratiji koje same banke treba da prođu da bi ti prebacili novac negdje dalje. Čuo sam da je Telenor banka, to je da je Mobi banka, Jetel banka, da. Jetel, da je ona malo lakša za prebacivanje. Dobio sam par komentara od par prijatelja da... Jeste, mogu da potvrdim da je, da kažem, proces malo lakše ali suštinski je sličan, samo nema zadržavanja, jednostavno sutra nam su pare na IBKR-u. Da, ali u suštini treba da, mislim, u idealnom slučaju imaš svog bankara, pozoveš, kažeš želim da prebacim, ne znam, $10,000 na Interactive, odite na Interactive Brokers, postoji, možete na Redditu da vidite koji su to tačno ugovori ili na ChatGPT-u da pitate, ali treba da odeš na Interactive, skineš ugovor sa Interactivom koji potpišeš i onda to otečeš nazad, a uz to potrebno je da kažeš banci koje ćeš ti akcije da kupiš direktno na stock marketu i po kojoj ceni i koju količinu za taj novac i iz nepoznatog razloga to treba da bude za veći iznos nego što ti prebacuješ novac. Zašto? Ne znam, ali kao uvijek su mi prihvatili transakciju ako prebacujem $10,000, ako kupujem za $10,001, prihvatit će mi transakciju, iako ja fizički ne mogu da kupim taj stok za taj novac, ali dobro. Ali da, bukvalno treba da pošaljete, prebacujete novac, kome prebacujete novac, ugovor sa Interaktivom, da čujete da se vidi šta je to zapravo, da kažete koju akciju kupujete, koja je trenutna cena te akcije, koliko te akcije kupujete i da na kraju, još jedna ponovo meni čudna stvar, screenshotujete vaš ekran, to jeste da na vašem laptopu prikažete koje vam je stanje na računu na Interaktivu, kolika je cena te akcije trenutno, da se jasno vidi na ekranu i koliko te akcije kupujete i pre nego što pritisnete ono dugme kupi, da prikažete i taj screenshot i onda će sama transakcija proći. Meni uglavnom u roku od par sati legne na račun, mislim na račun u Interaktivu i onda mogu da radim dalje trading i možete prebacivati i dolare i evre, samo što će uglavnom ako kupujete američke deonice da se ti kao evri pretvore u dolare kada kupujete same deonice, moguće da prebacite obe, kako se zove... I bitno je tu samo da dodamo, izvini, a to je koji je, da kažem, taj fee za prebacivanje za FX trading s jedne strane i ako možda dodaš koji je trošak prebacivanja para sa, da kažem, bankarskog računa na račun. Sad, sa strane prebacivanja, mislim da je to uglavnom meni bilo, ja sam prebacivao malo veće iznose, par stotina eura, tako da to je bilo... Tu postoji neki limit, ja nisam u Raiffeisenu, ne znam, ali svakako i u Jetelu ima limit, znači nije išlo preko 200 eura za veći iznos. Da, tako da ponovno gledano, na primjer, sigurno je manje od tih 0,7%. Da, definitivno. Definitivno je manje, tako da je zbog toga baš, ako prebacuješ neki veći iznos, bolje verovatno da ideš preko Interaktiva, jer ovako ćeš jako puno istrošiti, mislim, procenata na same komisije za samo isplatu. Da se vratim brzo samo na Trading 212 kao opciju, dakle, šta je bitno se zna, ono u pozadini zapravo koristi Interactive Brokers, tako da suštinski je to broker koga su oni uzeli, kao underlying neki layer. I šta je mnogo dobro, što u svakom trenutku besplatno ti možeš da svoje akcije ili tvoj portfolio prebaciš na neku drugog brokera, free of charge. Da. Tako da to je super stvar, recimo ja, ne znam, u brzini kad radim investiranje, ne znam, jednom mesečno ili jednom godinu dana sednem i radim, imam u planu da radim migraciju na IBKR, tamo je svakako moj najveći portfolio.
Da, naravno, tako da svakako mislim da sa te strane je najbitnija stvar da svako dođe i uloži novac i da vidi kako to funkcioniše i da čak je možda bolje da ako planirate sledeće godine da ulažete mnogo više para, možda 2027. No je bolje da ti vidiš kako tvojih 1000-2000 eura se ponaša na berzi 12 meseci i da možda vidiš da je to 1200 eura posle 12 meseci i si ti upoznano, ok, to je dobro ili da je manje, pa da si upoznano, pa nisam baš spreman da uložim taj neki novac na berzu i da baš zbog toga što lakše uložiš taj novac inicijalno, to će biti, mislim, bolje dugoročno. Što se tiče nekih drugih opcija, ja nisam išao sa našim ovim, kako se zove, brokerima i uz to sam izbjegavao banke, jer znam da ima dosta, kako se zove, fondova u našim bankama, koje te s neke strane ograniče na to koliko možeš da rasteš, kažu ti mi ti dajemo 10%, ako naš fond ode na 30% jebi ga, ali ako padne, onda smo i ti i ja u problemu. I oni isto imaju tipa, ne znam, 1% ulaznu izlaznu kamatu. I baš nekako, mislim, ne sviđa se taj koncept ulaganja u te neke fondove. Ja jedino gde ulažem novac su oni overnight fondovi, gde imaš dinarski ili euro, prebaciš, možeš sutra dan da vratiš pare i kao... Tražiš neki high yield zato što tražiš cash, pa jednostavno ne želiš. Da, to je više high yield savings account, kao visoko doprinosi, kako se zove, više neki račun koji donosi povrat novca za neki novac koji mi je potreban, bitno mi je da bude to negde kod mene, ali bilo što zapravo smatram investiranjem, ja lično ne bih investirao preko banaka, barem u ono što su meni nudili do sada, jer je ubacivanje novca preskupo, vađenje novca je preskupo, ako snosiš, kao banka snosi deo rizika, ali s druge strane ne snosi celokupan rizik, a što se tiče neke upside-a, to neke dobre stvari kod investiranja, mislim da banka ima tu mnogo veći upside od tebe, pa na osnovu toga i samo investiranje nije baš idealno. Apsolutno. Ja bih teo samo da dodam da nekako u posljednje vreme to dosta aktualno, ne samo u posljednje vreme, generalno su ljudi nekako aktualni oko toga, ja neću kažem da li je dobro ili ne, ali ako možeš da uplaćuješ ove životna osiguranja i kako se zovu penzione fondove, da li je Grave ili Generale ili neki drugi, čisto razmisli o tome da li je to baš najbolja investicija, jer sa druge strane imaš bolju opciju, svakako dugoročniju i da kažem imaš veći povrat na tvoju investiciju. Tako da, ajde da se vratimo na današnju temu. Dakle, ultra jednostavno postoji lak način, prati korake na ekranu koje ćemo da stavimo, skini ove aplikacije za početak, probaj, uradi neko testiranje, stvarno nije velika investicija vremena, vidjet ćeš kako ide, kad 50 eura, 100 eura za početak, možda probaš samo da vidiš šta će se desiti s tim, pa kad bude trenutak za tebe, možda se vratiš na Interactive Brokers i da kupiš neku veću količinu ili da, ne znam, DCA-uješ šta bi bio prevod za da dollar cost average-uješ investiciju, već možeš da biraš svoju strategiju, ali za početak, dakle, skini ovo, instaliraj ove aplikacije i vidjet ćeš koliko je jednostavno, prati malo, neka ti bude poznatija terminologija i bit će sad mnogo lakše. Slažem se. Tako da ako bilo ko ima problema ili pitanja, slobodno pišite dole, nemoj da vas plaši ceo taj deo prebacivanja novca, da vas obeshrabri, jer mislim da je to jako dobro i kao za mene lično to je najbolji način investiranja, s obzirom da, kao što smo i pričali u prethodnoj epizodi, meni je nekako glavni fokus na biznisu i mislim na razvijanju firme. Ovo mi je nešto što me obezbeđuje sigurnost i neki kao longevity mene, neku dugoročnost mojih para, tako da više gledam da što brže uđem u investicije, investiram novac i to zaboravim i nastavim da se bavim firmom. Tako i to je najbolji mogući način. Ajde, ti sad imaš i malo drugačiju strategiju, imaš taj neki individualne, da kažem, kompanije koje držiš u portfoliju, ali za početak, mislim, postoji, ajde, neću sada dužim, nije to tema, ali postoji način kako da se kupi neki indeks koji ne traži pažnju i ne traži puno, da kažem, vremena, a jednostavno dugoročno uvek pobeđuje sve ostale, da kažem, investicione fondove i vraća više za manje fokus. Pa da, što ću ja na primjer lupam potencijalno sada da uradim, ako ajde kažemo nešto s te strane pa ćemo završiti ovu epizodu, jeste da potencijalno se razmišljam da uložim i kao svetski indeks, celokupne svetske ekonomije, s obzirom da sad kao stanje u celom svetu je malo kao rizično. Ne zna se kao da li će Amerika, da li će ovi, da li će oni, kao ne zna se šta će se dešavati sa svetskom ekonomijom,
I kao, potencijalno dugoročno to možda bude loša odluka da ima manji doprinos nego S&P 500, ali ponovo ja isto gledam sa strane investicija šta će meni omogućiti da ja lakše spavam noću i da dalje razvijam firmu, jer ću od toga verovatno izraditi više para nego samih investicija. Trenutno sad sa mojim portfolijom. Kao i sve drugo, nemoj da si pohlepan i moraš da misliš dugoročno. Tako da to je itekako dobra opcija. Bolje ti je da smanjiš malo rizik, ali da budeš sigurniji nego da uvek ideš na neki veći rizika da jednostavno može neka odluka iz bilo kog razloga da te se seče. Da, slažem se. Tako da, to je to. Nadam se da ćete posle ovog klipa ili instalirati aplikaciju i preko Apple Pay-a ili Android Pay-a prebaciti kintu na Trade 212. Trading 212, pošto se koristi tu aplikaciju, ili preko vaše banke prebaciti novac na na Interactive. Moguće je prebaciti novac, nadam se da banke neće da me blacklistaju nakon ovoga kad sam rekao da je moguće prebaciti novac, samo je malo više truda i rada zahteva, možda će biti potrebno u toku meseca 4 sata vremena uloženog da provalite kako se zapravo prebacuje novac, a posle toga će biti dosta lakše. Jeste. I ako ovo ima smisla, pričat ćemo u nekoj drugoj narednoj epizodi šta zapravo mi kupujemo, pa onda može da bude ta jedna zasebna epizoda na tu temu. Pa baš čekamo komentare, bilo je super komentara. Da, slažem se, samo što je moje kupovine su nekad možda rizičnije. Dobar sam i dalje sam u plusu, ali plašim se da kažem ljudima pa da neko ne kupi isto kao ja, pa da ona bude kao Uroš rekao, kupite ovo. Mogu si 60%. 65%, tako da nije loše. To je koliko... s obzirom da Buffett ima u proseku 20%, ti si pobedio Buffetta za puta 3. A da vidit ćemo da ću ga pobediti za 3 godine kad ga pobedim u minus puta 3. Da, samo što on to radi već 50 godina unazad, 10% godišnje. Tako, ali dobro, to je neka druga tema. Svakako market ide na gore, tako da mnogo je lako da budeš pametan kad market ide na gore. Jest. Svakako. Ništa, to je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi Balkan Garaža, a do tada pišite komentare i pratite nas na Instagram. Vidimo se u sljedećoj epizodi.